Dobar dan, dobri ljudi! Dobrodošli u još jedan video na kanalu Vuk1 Ja. Ste vidjeli ovo na početku? Znate koliko puta mi se desi da promašim? Šta da radim, brate? Znate onu priču sa Jordanom? Da je promašio 1000 puta, da je promašio šuteve za pobedu, da je promašio koliko niko nije promašio, ali da je zato uspeo. Zato što je mašio, pogađao, učio na svojim greškama. Tako ja isto, samo ja ne učim na svojim greškama, a i nema nikakve potrebe da se baca đubre sa 20 metara, ali kad promašiš, onda ponekad mora rukama da dižeš đubre. Pip, dosta blizu. A ovdje neka radna atmosfera, a? Šta se događa? Šalim se, nije radna atmosfera, ali sam malo zapustio kancić, sad će to da se promeni. Dosta planova imam kada je taj kontent u pitanju i s tim u vezi jedna prva divna stvar. Taran, V1 logo života, brate. Mnogo sam srećan zbog ovoga. Naravno, neće ostati ova polica, sklonit ću sav ovaj haos i imat ću još jedan zid na kome će da bude super humančina, ogromna, neonska, jedva čekam to. Mislim da će to promeniti mnoge stvari kada je ova priča oči u oči ti i ja. I s tim u vezi, prije neki dan sam u stvari vas zamolio da mi kažete na Instagramu šta volite da gledate u mojim videima, šta volite na mom kanalu. Hvala vam na to što ste se dosta odazvali, ima 140 komentara, ono, oduševio sam se, to je ovaj post ovako. Inače, ono, znate u kom sam ja fazonu, kad sam otvarao YouTube kanal, ja sam bio u fazonu moj adut je priča i ja stvarno mislim da najviše mogu da doprem do ljudi, da najviše mogu da budem koristan, zabavan i sve ostalo baš preko priče, a ne preko ono fotki, tako da ono, ove fotke na Instagramu i ostale ja koristim u stvari da ispod bude neki pametan tekst. Ovdje je bilo pitanje, a inače volim da pričam ove priče i ovo pitanje šta volite gledate bilo je u suštini zbog toga što želim da krenem sa kratkim sadržajem, ovim modernim sadržajem, Reels i Shorts i TikTok i tako dalje, već sam nešto okrčio i eto, toga će biti sada. Vi ste mi u suštini rekli da volite sve, ono, malo više na produktivnost i malo više na trening idemo, ali generalno volite sve, tako da eto, ja ću prema tome nekako da rezonujem. I jutro sam snimao jedan video čiji sadržaj želim i sad da vam spomenem. Ja mislim da neće izaći pre ovog videa, ali u svakom slučaju odnosi se na tu priču ja sam takav. Dakle, to je neki model ponašanja koji je totalno ograničavajući za napredak, za promjenu, za uvođenje dobrih navika. Da, ja moram to da vam kažem jer je meni mnogo pomoglo da osvestim tu priču. Znaš ono, pričaš ja sam takav sad. Šta znači ja sam takav? Ja ili jedem skroz zdravo, ili jedem šta god stignem, jedem kad hoću, ne jedem redovno i tako dalje. Ja ili treniram jako super sve disciplinovan ili ne treniram. Ja sam ono čuo to jedno 1000 puta ovdje, zato što ono kao dolaze mi stotine ljudi koji treniraju. Ja sam to pričao, isto tako, ono što pričaju tu drugi oko tebe i ti pričaš. A onda sam u jednom trenutku osvestio tu priču da ti u stvari nisi takav, nego si ti naučio da budeš takav. Ti se ko beba rodiš, ono prazna, bela stranica, ne znaš ništa, u jednom trenutku provališ da plakanjem i kukanjem dobijaš pažnju, da možeš da izraziš neko nezadovoljstvo i to, onda krećeš da glumiš, ti glumiš da plačeš, a u stvari ne plačeš, razumeš? I onda malo po malo krećeš da oponašaš prvo tvoje roditelje, pa ukućane, komšije i sve ostale, krećeš da ponavljaš njihove fraze, njihov govor, tela, ovo, ono, i onda na kraju, ono, drugari iz škole, odavde, odavde, i eto, to tvoje okruženje, neke te norme, šta je normalno i to, ti dođeš u jednom trenutku u situaciju da kažeš nekome, izvinite, stojite mi na nozi. Čekaj, šta, izvinite, izvini se ti meni što mi stojiš na nozi i pomeri se, je suština, ali eto, to je nešto što okruženje priča, to je isto nešto ja sam takav, ali to sve može da se promeni i vrlo bitna je svest pre svega u vezi toga da ništa nije ja sam takav, ti možeš da promeniš apsolutno sve, ali za početak moraš da promeniš to, da ne daješ sebi ograničenje, da ne daješ sebi okov toga ja sam takav, nego da budeš u fazonu sve je moguće. Ja da ne verujem da je sve moguće, verovatno ništa od ovog ne bi bilo stvarno. Ovo sve što je moj život i što je vama manje ili više gotivno, ali ono, i YouTube kanal, i džimovi, i ostali poslovi, kampovi na Lastovu, sve to izgledalo nemoguće, sve je to negdje bilo van moje zone komfora. Ja nisam takav da volim da pričam u kameru po defaultu, ali ja sam to postao i ja vidim da to meni ide dobro i razvilo me kao čoveka. Ja nisam takav da sam toliko otvoren da radim sa ljudima, ali sam to postao i super mi je. Upoznao sam milion dobrih ljudi, naučio milijardu dobrih stvari i tako dalje. Tako da ono, to ja sam takav, čuvaj za neke totalno dobre osobine ili za neke ono stvari
stvari koje mogu da se menjaju, ja sam takav brzo učim, ja sam takav usvajam stvari, ja sam takav uporan sam, istrajan sam, ovo ono, siguran sam da će stvari mnogo više da se dešavaju u tvom životu. Nadam se da vas nisam udavio sa ovom pričom, ali ono, razmisli malo o svesti, popričaj s nekim, bit će da znači. Idemo sad dalje. Dobar dan, Vladiću. To ti pričaš nešto, a? Ja pričam. Toliko ni tešti na posteručku. Svaka čast, tako i treba. Dobar dan. Dobar dan. Vele, treba nam tvoja pomoć. Znaš o čemu pričam sa ljudima danas? Osvestio sam da treba da im ispričam tu priču ja sam takav. Koje je to ograničenje u životu kad ti za sebe kažeš ja sam takav? Ja ovo ne mogu, ja ovo ovako, ja ono onako. Sorry, svi smo mi naučeni ljudi, niko nije bio takav, nego smo postali i uvek možemo sve da promenimo, tako? Naravno, moramo budemo fleksibilni, elastični, prilagodljivi. Naravno, to ne treba da utiče na karakter. Pristaješ ti u osmoj deceniji života da kažeš ja sam takav, kao nešto ne mogu ovo, ono, a? Da, to je šans. Zato sam ga i pitao, zašto je moj ćale, zašto znam da je tako i znam šta će da vam kaže. Nema tu ja sam takav. Život je predamu. E, baš to. Preman da učiš. Naravno. Znaš koliko ja imam godina? Nemam pojma. 29. Ali do 100. Vidiš, dobro pričam, dobro. To je optimizam. Dobro pričam, dobro pričam. Danas je priča o tome, brate, ja sam takav. Znaš da ljudi stalno daju sebi ograničenje u smislu ja sam takav, a ti si orta koji se pored mene toliko promenio, brate. Šta ti imaš sad da kažeš, da misliš o tome, brate? Definitivno ne treba govoriti ja sam takav, treba uvek gledati da poboljšaš nešto kod sebe, da izanaliziraš zašto govoriš da si takav i onda da vidiš kojim koracima možeš to da promeniš, to je da razumeš srž problema i ako postoji uopšte uzrok zašto si takav i da gledaš to na najbolji način da promeniš u sebi. Kaže moj ćale, brate, da nema ja sam takav i sa 70 godina. Pa uvek treba da težiš da budeš što bolji. Bra, to je filozofija superhumana, tako? Tako je. Zato je Savčić je moj brat. Drugari, sledeća stanica Vračar. Dakle, vreme je da se ode, da se baci malo push-pull trening. Danas, posle 6, dakle, subota je danas, pravimo neku manju žurkicu. Ekipa iz Ž-burgera, u stvari to je matine, ekipa iz Ž-burgera će da pravi klopu. Kraljevsko i salto pivo će se piju. Imamo neku dobru ekipu koja će puštati muziku. Tako da, ono, jedno čekam, bit će strava. Uvek se skupi dobra ekipa u grindu. Sratite ljudi, napravili smo najlepšu baštu, vidjet ćete to. Još jedna značajna stvar od prošlog vloga iz Banja Luke, koji nije tako mnogo ljudi odgledalo i nije tako mnogo ljudi učestvovalo u giveaway-u. U svakom slučaju dugujem da izvučem ko je to osvojio 3 puta po kotizacija za trku 21. maja i onda koncert Beogradskog sindikata. A šta sam ono odvojio, moram to da pogledam ovde na telefonu s obzirom da sam multipraktik. Prvi je Green Fit Kraljevo. To je prvi. Drugi je Aleksa Miljković i treći je Ajder 01. Dakle, to su nam 3 dobitnika za kotizaciju za trku u Banja Luci. U pitanju je Run for Falcons trka. To sam vam već pričao u prošlom vlogu. Dosta smo pričali o tome. Ono što je sigurno jeste da je koncert sindikata uvek najjači tu. Ne znam ko će da bude još, ko će biti pred grupa i to, ali u svakom slučaju vredno svega, vredna ona priroda. Slobodno dođite da se družimo. I još jedna važna stvar. Gotov je nutrimais.me. Dakle, to je u suštini digitalni proizvod koji će svi koji su zainteresovani da pomogne, da znaju mnogo više o ishrani. Ja kažem da je to bukvalno modul koji će treneri da koriste, da prave programe ishrane i još da koučuju ishranu klijentima, ali pre svega to će služiti za svakoga da shvati ishranu, da shvati hranu kao gorivo i gradivo, da shvati koliki je okvirni unos potreban za čoveka da bi se gojio, da bi mršavio, da bi se održavao, kako graditi obroke, kako nabavljati hranu, pripremati. Dakle, ono, imajte to negde u glavi, to će uskoro da izgleda i ja ću se potruditi da spamujem na sve načine time. Pre svega, zašto sam se tome baš dosta posvetio, to će dakle sadržati nekakvih 10 videa, jedno 4-5 PDF-ova. Drugo, zato što će to da podigne svest ljudima. Dakle, svi su sad na nivou kao plan ishrane, tablica, namirnice i to, a ja sam siguran da kad otvorim ovu dimenziju da će to biti totalno druga priča, zato što ono, prvo treba da podesiš svoje navike, da podesiš svoj identitet, da vidiš šta stvarno želiš, šta ne želiš i onda si car, onda možeš da jedeš kako treba. To je to. Sljedeća scena, Vračar. A, lepo, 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 lepo. Kad vidim da je frižider pun okoa i da mi sija ovaj prvi tim. Odmah sam bre u fazonu, koliko je lepo. O,
si crn, Miki moj, brate, šta je ovo, brate? Jebi ga, strašno. Da se radi. Reci, zašto si me optužio, a? Spustio si se dole da uradiš biceps jer ima posle žurka gore, 100%. Je li ti tako misliš? Ja sam siguran u to. Kaki ste vi zlotvori, a? Brate, šta, okomili smo se, brate, ovde na ne... Ali, želiš to i to. Da nemam kameru, brate, 100% bi me silovali, brate, a? Ali, ide i kraljevsko posto. A, yeah. A gde su ti gilje, brate? Ostale gajbe. A moje? Posle treninga. Ovo je taj trenutak kad treba da treniramo zajedno, kad mi traži neke patike. Da. Čemo buš pul, a? Može. Šta će sve može? Tako da u razredu nema. Kad nema izbora lako, ajde. Šta kao, nabavio si te duboke patike i sad si kao faca, znaš sve, a? Klot, Van Damme? Jordan, bravo. Vidiš li to? Šta, tamo gledamo, a? Ne, nego ovde. Živio kralju. Mogu ja sad to pravi? Ko nije probao, mora da srati hitno. Ne znam da se to vidi. Kraljevsko pivo. Živojta. Snima je ovo kako ti roka BMW od pozadije. Momci. Momci, brzo sve žepova, brzo ruke na krov. Nemamo džepove, a? Brzo sve na krov, brzo ruke na krov. To je stara kola. Thank you.
kako je treba doći. Želim vam da dođete nekada, da osetite ovu energiju. Ovo je u suštini napravljeno da okupi dobre ljude. I ne da se mnogo cirka ili da se razvaljuje to, nego baš ono, da se pokupi dobra energija, pa ko će da izlazi nekada. U svakom slučaju, to vam je to. Razmislite o onoj priči sa početka. Nemojte da upadate u zamku toga da pričate ja sam takav, nego promeni sebe, napravi sebe što bolje, iz dana u dan. I to vam je to. U ovom vlogu nije bilo giveaway-a, ali to ne znači da već u sledećem neće. Pozdravljam vas ljudi, binđujte malo po kanalu. Vidimo se, čao se.